na jednom izuzetno konstruktivnom, pre svega, razgovoru o onome šta ćemo u narednom periodu uraditi zajednički, koje projekte grad priprema i pripremio je da pokušamo u narednom periodu da zajednički realizujemo. Naravno, povod jeste sam dolazak da obiđemo one tri nekako velike stvari koje je pokrajina jednim delom zajedno sa gradom uradila i pokrenula u prethodnom periodu, a to je gradska pijaca koja je konačno završena i videli smo, obišli kako to izgleda i videli smo da i prodavci, ali i kupci su izuzetno zadovoljni sa novom, modernom gradskom pijacom. Ogromna zahvalnost pokrajini koja je preko 2 miliona eura uložila u ovo, oko 100 miliona dinara i grad uložio i sada imamo stvarno jednu funkcionalnu, modernu, na ponos grada, gradsku pijacu. Naravno, ono što jeste izuzetno važno, to je kompletna rekonstrukcija opšte bolnice, gde je jednim delom i učestvovala u pomoći pokrajinska vlada, zahvaljujem se na tome, ali razgovarali smo i o tome kako ćemo u narednom periodu zajednički sarađivati i ono ispred čega sada stojimo, to je nova laboratorija, mikrobiologija, gde je Zavod za javno zdravlje sobstvenim sredstvima i naravno velikom pomoći pokrajinske vlade, nadležnog sekretarijata, uspela da završi novu, modernu zgradu u kojoj je sada sve na jednom mestu i to je dokaz da zajednički stvarno možemo da učinimo sve, da zajednički kada projekte realizujemo, dobro planiramo, pronađemo sredstva i onda je rezultat više nego izvestan i dobijamo moderne zgrade na korist naših građana i ovom prilikom velika zahvalnost pokrajinskoj vladi što daje podršku gradu Kikindi i siguran sam da ćemo i u narednom periodu još bolje sarađivati.